Ćao svima, moj ime je David. I vidite, ja sam danas nešto malo loše bolje. To je zašto sam izgubio jako vrednu uspomenu. To je jedan avion koji sam imao, to je jedan od prvih aviona koje sam dobio u životu. I to je uspomena na moju školsku drugaricu i prosto jako sam loše zbog toga. Prosto i samo želim da kažem da mi je jako žao zbog toga. I da se to više neće ponoviti, to je možda i moja greška. Ali to je tako i to se ne može nikako popraviti. Sad može da se popravi tako što će neko od vas da mi da sličan avion, tipa Fisher Price onaj. Sad da vam pokažem kako on izgleda, samo sekund. Slikao sam ga ovde. Telefonu mi je. Recimo neki ovakav avion, to jest ovaj nije Fisher Price, ali može i ovakav neki avion da posluži ovakav neki. Ako ga vidite, evo, ja pokažem tako neki, da mi ga daju u zamenu za taj, kao što je ovaj sličan. A može da bude i ovakav, sad ću da vam kažem, da vam sad pokažem. Može da bude i ovakav što bi mi više odgovaralo da bude ovakav. Da bude ovakav, sad ću da vam kažem kakav bi bio, ovakav bi bio. Ne, ovakav. E, ovakav bi bio. Ovakav je, vidite sada. Kakav bi bio, ovakav bi bio. Avion je, vidite, ovakav bi bio. E, ovakav bi bio avion, je vidite. E, takav bi bio. E, pa eto, ako neko ima takav, recimo takav neki avion, pa da mi ga proda, to jest da mi ga da. Jako bi bio zahvalan na tome. I ništa. Čuvajte se i eto, to je bilo to, vidimo se nekada na nekoj pozdrav i sve najbolje.